Dobrodošli u novo izdanje emisije Karte na 100. Moje ime je Kristina Didanović. Moja današnja gošća, ne znam se da li lepše izgleda ili lepše peva. Ona je devojka koja gradi svoju karijeru bez skandala i to je polazi dobro za rukom. A šta se novo dešava u njenom životu i sve ono što vas zanima, do sada niste imali prilike da čujete o njoj, saznaćete u današnjem izdanju moje emisije. Ina Gardijan. Dobro mi došla, Ina. Hvala, Kristina, bolje te našli. Hvala na lepoj najavi. Kako si? Odlično sam, evo iskreno, super sam. Odmarala si, uživala si, sada je vreme da malo počneš da radiš. Tako je. Dobro, to uživanje je trajalo nekih 7-8 dana, nije to toliko dugo trajalo, ali eto, spremna sam za neke nove projekte, za posao, kao i uvek, eto. Šta nam pripremaš? Pripremam 2 nove pesme. Prva će izaći krajem marta, evo sledeće nedelje snimam spot, a druga vidjet ćemo, o tom potom. Jel će biti u tvom fazonu ili si rešila da malo eksperimentišeš? Pa šta je to kao moj fazon? Ja sam eto eksperimentisala kroz karijeru, tako da moj stil onako prošlo je tu par nekih onako faza, ali ovo je onako neki pop folk. Nešto što je iskreno ta brza pesma koja će prvo izaći je onako drugačija. Ne bih mogla da uporedim sa nečim što je sad izašlo skoro. Da li, verujem da zapravo pratiš dešavanja na našu muzičku scenu, šta je ono što se tebi dopada? Koga bi izdvojila? Koga bih izdvojila? Pa, znaš kako, ja više volim tu neku stariju gardu. Ovo što se novo pojavljuje, sve to meni zanimljivo, ali ja sam nekako od onih što vole pevače koji su tu, eto, 10 godina i duže. Tako da ne bih izdvajala nikog specijalno, ali naravno, eto, Aleksandru Prijović, Teu Teirović, to su devojke koje imaju veliki uspeh i koje su, eto, neki moji, po mom ukusu. Ti si se nekako, da kažem, dugo na estradi i pratiš sve šta se dešava. Šta misliš da je ono što je najpotrebnije da bi se neko izdvojio? Sada u moru svih ovih, da kažem, novopečanih pevača, društvene mreže dosta pomažu tu da se svako izdvoji, ali šta je ono što je potrebno da opstane neko? Znaš šta, meni je drago što, eto, u poslednje vreme, baš kad se taj TikTok onako razvio i kad je postao ekstra popularan. Volim što su pevači počeli da forsiraju svoje glasovne sposobnosti i što više snimaju neke videe gde pevaju i to je nekako postalo onako dobar reper i mislim da to uvek najbitnije. Da ti imaš dobar glas, da imaš dobre pesme, naravno, ok, izgledi neke stvari koje idu usput, uz to i to je isto bitno, ali mislim da je pesma najbitnija. Šta misliš, koliko je tebi pomoglo to što si lepa devojka? Je li ti više pomoglo ili odmoglo? Hvala ti prvo na komplimentu. Pa dobro, uvek je lepo kad si lep. Tako da ne vidim nikakvu manu u tome. Za sad mi je to pomaže. Dobro, da li si spremna ti danas da se igraš sa mnom i izlačiš kartice? Jesam. Slobodno možeš da krenem. Da kreneš. Prvo da krenem da vidim koja mi je omiljena boja od ovih. Kako došla do saradnje sa Milanom Stankovićem? Kako bez tog pitanja? Kako bez Milana Stankovića? Svaki intervju Milan, da. Tvoja nekako, ta pesma vam se baš, da kažem, izdvojila i kako je uopšte, vi ste svi družili, kako je došlo? Prošlo je to već dosta godina, te pesme, brzo vreme nekako proletelo, to je bilo 2017. godine, tako da mi smo preko saradnika zajednički došli do našeg dueta i naravno bila je bitna pesma, da pesma bude dobra i za mene i za njega, tako da smo se mi to brzo dogovorili, kada smo čuli pesmu koju su nam Buba i Džala poslali, on je već tad snimao pesmu u tom fazonu, ja sam eto počela svoju karijeru u tom nekom stilu, iako sam kasnije to promenila, ali eto, ta pesma je nama donala stvarno veliki uspeh. Sećam se da je to bilo, u jednom danu smo bili u trendingu, imali milion pregleda, tako da ja tad nisam ni bila svesna tog uspeha. Pogotovo taj trending se tek tad pojavio, oni svi kao, wow, upravo si u trendingu, ja kao šta je to? Mislim, okej, kao dobro, a sad bih baš bila srećna da sam prvo u trendingu. Jel ti je to važno? Pa znaš kako, nije to presudno jer neke pesme tek možda kad prođe neko vreme postanu i hitovi i zažive ili prođu dobro na terenu, a eto na YouTube-u ne prođu, wow. Tako da, ali što da ne bih se žalila da nije pesma u top 10. A koliko ti je zapravo u tom momentu to bilo, da kažem, dobitna kombinacija, s obzirom da je Milan bio već tad, da kažemo, poznat, ti si se tek počela i pojavila na scenu. Je li ti je to, kažem, dala vetar u leđa, je li ti to značilo za tvoju dalju karijeru? Pa jeste mi značilo, naravno, jer uvek je bolje kad si na početku da snimiš duet sa nekim ko je već popularan, ko već ima dobru karijeru, jer budeš tako i pored njega i zapažen. Mislim, ja sad bila bih neiskrena kad bih rekla da mi to nije značilo. Jel se čuješ danas sa njim? Ne čujem se, nismo se baš dugo čuli.
To me svi pitaju. Zato što on nestao sa scene i svi se pitaju gde je i šta radi, ono tako vidimo po društvenim mrežama i onda naravno novinari nagađaju gde je, šta je, kako je, ali svi kažu da im fali Milan Stanković. Meni fali u smislu što je stvarno onako osoba koja je pretalentovana, koja ima specifičan glas, koji je sam po sebi specifičan, tako da je fali na estradi definitivno. Dobro, možemo dalje. Idemo dalje, dobro. Kako bi odreagovala da se zatekneš u istoj prostoriji sa Jelenom Karleušom? Normalno. Jel bi se pozdravila, jel bi se javila jedno drugoj? Ne bi se pozdravila, ali bi odreagovala najnormalnije. Jel se poznajete? Jel ste se nekad upoznale? Da. Dobro. Ne želiš dalje tu temu? Dobro. Idemo dalje. Najčudniji zahtev od nekog fana. Joj, sad mi ovo, ništa mi ne pada na pamet. Ali nisam imala sad neke kao zahteve, ali eto, uvek sam tu da kad gostujem u nekom gradu ili kad sam negde da, ako treba nekoga upoznam, da mi neko, dobro donosili su neki poklončić, tako neki znak pažnje, tako da mi eto to ovako ostaje u sećanju. Ti nekako često pevaš po tim proslavama, da li se možda tu dešavalo nešto, da kažemo, zanimljivo i čudno što nije svakidašnje? Joj, znaš da ne mogu sada da se setim. Bude nekad možda čudno kad mi traže neku pesmu koju možda kao nikad nisam pevala ili nešto kao u tom smislu, ali nisam imala sad neke zahteve i neke imam zahteve u smislu, na primjer, da hoće da im otpevam prvi ples ili nešto tako, u tom neku želju da im ispunim specijalnu ili neku pesmu, da je to specijalno naučim za njih, tako da eto, to je to. Što mogu da se, čega mogu da se setim. Nisam zanimljiva, ne? Polako, tek smo počele. Izvoli sledeće. Ajde. Da li si odbila nekog za saradnju? Pa... Reci slobodno. Pa možda jesam, ali ne bih govorila o kome se radi. Zašto? Pa ne bih, ali znaš kako... Ne možemo svi da se poklopimo u smislu, ja ako sa nekim ne želim da sarađujem, to nije zato što je njega loš pevač ili ne poštujem kao osobu ili tako, imam protiv njega nešto lično, nego jednostavno s nekim ljudima se možda i vokalno, tako da je to isto bitno, ajde, pored dobre pesme, što je najvažnije, bitno da se i glasovi poklope. Ja isto razmišljam sada, želela bih da snimim sa nekim duet, ali kada pričam sa kompozitorima, stvarno je važno da se vaši glasovi slažu. Ne da budu slični, ali mora tu da postoji nešto što se uklapa, da bi to zvučalo dobro. A je li tebe neko odbio za saradnju? Pa, na primjer, kada sam sa Milanom snimala duet, ja sam pre toga imala želju da snimim sa Sašom Kovačevićem, ali on mene nije odbio zato što nije želeo, nego je tad imao neki projekat i zbog tih nekih svojih planova. Toga se sećam da sam prvo njega zvala i eto, to mi je bila prva želja. A da li će sada možda doći do dueta sa Sašom? Pa nisam ga zvala. Kao tad ga ne zovem, više sad čekam njegov poziv ja. Ne, ali pa ako bi... Imam neke druge na pameti. Hoćeš da nam kažeš? Mirza Selimović. To mi je želja da snimim duet sa Mirzom. Vi se i družite, je li tako? Da, sa Mirzom sam stvarno super. Volela bih sa njim, eto, sa Peđom Jovanovićem, ali mi planiramo evo već koliko godina da snimimo našu pesmu i ne znam kada će se to desiti. Mi sve kao evo, hoćemo, ali isto čekamo duet koji će onako biti onako dobar i koji će da nadmaši ovaj cover što smo radili. Evo sad si spomenula i Peđu, ti si često na njegovim koncertima gošća. Kakav je on za saradnju i koliko ti to znači da na velike koncerte ti budeš... Znaš kako, oni su mene prihvatili u to njihovo jato. Oni kažu sad, ne može koncert bez tebe. Nekako taj naš duet stvarno onako doprinese tom koncertu i stvarno onako ljudi super reaguju. Zato ja kad god imam priliku, kad god sam slobodna, odem. I meni to znači, naravno, jer mene veliki broj ljudi čuje i vidi, ljudi koji ne znaju za mene, oni mene čuju na tom koncertu, a nekako je to meni iskustvo, jer svaki put kad se pojavim pred tolikim brojem ljudi, to je sve nekako onako dobra škola. Je li imaš nešto da kažem da se plašeš, da ti se ne dogodi neki... Samo padova po bini. To mi je jedina trauma. Imala sam jednom u životu to na takmičenju prvo takmičenje u kojem sam bila. Prvi glas Srbije, da. Tu sam pala na sred snimanja. To je meni, znači ta trauma, to je bilo ima više od 10 godina, 12 kad je to bilo. To mi je najveća trauma i onda sam ja gde god da sam oprezna, jer naravno štikle i znamo svi kakvi su studiji, kakve su bine, to je uglavnom klizavo i nije tako da zato gledam da se uvek obučem udobno, da ništa nije predugačko, da ništa nije onako, baš zbog tih stvari.
Ali kad bi se to desilo, što mislim, to se dešava i mislim, dosta ljudi je to... Ne znam da li si videla onaj viralni snimak Sare Jo kada je pala. Jesam, da. Mislim, ja sam se smeja, naravno, to kad vidiš, naravno ćeš da se nasmeješ. Ali ne biš volila da se na njena mesta. Tako je, ali opet treba i odreagovati nakon toga, da ustaneš i da se praviš kao da se ništa nije desilo, da nastaviš dalje. To je najvažnije. Tako da... Dobro, možemo dalje. Dobro. Oceni izgled Duška Tošića od 1 do 10. Pa 8. Šta fali da bude 10? Pa nije moj tip. Kakav je tvoj tip muškarca? Pa ja volim crne muškarce. Eto, tako. Jesi emotivno ispunjena? Jesam. Jesi? Da. Da li ti se momak... Čekaj, mama ti krenula na drugo pitanje. Zato što prošli put... Vidim. Polako. Sad ćemo u nekim lepšim temama da pričamo. Emotivno si ispunjena. Ti nekako ne pričaš previše o svom privatnom životu od samog starta, od kako si se pojavila, nekako mi ništa ne znamo o tebi. Pa iskreno, znaš kako, ja... Jer to poučena iskustvom svojih koleginica, ne želiš da... Pa i na neki način i to, a i opet volila bih neke stvari da zadržim za sebe. Evo je ovo pitanje što ja sam ti rekla da sam emotivno ispunjena i mislim da je to dovoljno. Da sam ja srećna i da sam ja zadovoljna, a ljudi u mom okruženju znaju detalje, tako da eto. Kad bude bilo vreme i ako budem nekad odlučila da pokažem i da pričam detaljno, hoću što da ne. Koliko je teško zapravo biti sa pevačicom? Šta kaže tvoj momak? Nije teško. Nije teško? Nije, apsolutno. Mislim, kad kažeš s pevačicom, on je sa mnom. Ja nisam Pa dobro, ali da kažem nekako vi stalno putujete, vi ste na tim nekim nastupima, noćni provod, izlasci i... Jeste. To je moj posao i onda ako neko ne prihvati moj posao u startu, to je već problem. Ali nisam imala u životu neka loša iskustva što se toga tiče, jer ja nekako valjda imam takvu energiju i odajem takav utisak da nema potrebe da neko sumnja i da ima, mislim, nisam više ni klinka i to je jednostavno moj posao, tako da ko ne prihvata, žao mi je. A kakve su ti u vezi? Jel si ljubomorna? Nisam, ne. Ja ne volim ljubomoru, ni da je neko ljubomoran, ni da je partner ljubomoran, nisam ni ja, tako da šta ne volim da se brani meni, ne volim ni ja da branim drugima. A kakva je Ina kad je zaljubljena? Pa ja sam srećna, nasmejana, eto. Tako da, eto, u poslednje vreme sam super. Drago nam je da to čujemo, možemo dalje. Otkrivam nešto o sebi što javno za sada nije znala. Sigurno sam da ima svašta što mi ne znamo o tebi. Da, zato ti kažem bolje. Evo danas smo saznali da je emotivno ispunjena. Lakše bi mi bilo da mi ti postaviš neko konkretno pitanje, jer ovako sad ne bih znala šta da ti... Šta nije znala javnost od mene? Pa, na primjer, ne znam ljudi da sam ja možda ovako dosta emotivna. Ja možda delujem na prvu kad me ljudi upoznaju onako malo arogantno, malo i uglavnom ljudi kada me upoznaju imaju komentari kako si ti normalna, kako si ti super, jer stvarno možda to i zbog posla i kako sam vremenom napravila taj neki zid da ne može ni svako ni da mi priđe, ni da ne odajem neki utisak. Onako, nisam ni po prirodi tako sva nešto. Ha, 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 hi, hi. Tako da možda nekad delujem, ali sam i takako i duhovita i opuštena i sve onako nekad kontra nego što ljudi pomisle kad me vide iz daljine. Jel tako i želiš da bude i da se predstavljaš publici, da imaš, da kažem, taj neki odbrambeni mehanizam i taj neki zid da ne želiš da dopre do toga i da te bolje upoznaju? Misliš da je tako lakše? Ili je to nesvesno došlo? Ja bih voljela da mene ljudi bolje upoznaju, ali nekako možda je moja greška što ja više na društvenim mrežama ne prikazujem te neke stvari iz svog života, ali opet i prikazujem. Sad kad sam bila na putovanju, ja stvarno bez problema se snimim i slikam i bez šminke, snimim ljude oko sebe, uopšte nemam taj kao problem. Tako da, ali možda ne pričam konkretno o nekim temama i uglavnom u emisije u kojima sam bila, sve se vrti u krug. Sve su to pitanja vezana za estradu, vezana za neke površne teme, tako da voljela bih kad bih otišla u emisiju gde su neke teme onako vezane za život, vezane za tako neke dublje stvari, tu bih sigurno rekla puno toga, tako da bi ljudi mene upoznali bolje. Dobro, možemo dalje. Ko ti se od mlađih kolega dopada kao izvođač? Od mlađih, znači to mlađi po godinama. Pa da kažemo po stažu na estradi, ajde. Znaš kako, evo ja ću reći, sad ne znam koliko godina je ona prisutna, ali ja moram da pohvalim i da kažem da mi je stvarno u top
3, Džejla Ramović. Ja nju zaista i upoznala sam na nekim proslavama, znam je ovako privatno, ne družimo se, ali sam je to kroz posao upoznala. Ona je meni pretalentovana, prelepa i iskreno ona je meni stvarno onako neko koga bih izdvojila. Ti se ne družiš puno sa estradom. Da li si nekad osetila sujetu na svojoj koži od neke koleginice? Pa jesam, bilo je nekih situacija, da ne bude možda nešto direktno i konkretno, ali sam sve ljude koji su nešto, uglavnom dođu informacije do tebe kad tad, da li neko nešto prokomentarisao ili da li neko želi nešto da ti uradi iza leđa, to uglavnom dođe kad tad i onda ja takve ljude samo eliminišem iz svog života, ali nije da se ne znam puno ljudi sa estrade i sa svima sam ja super, ali ovako da se družim svakodnevno, ne, ali eto, Peđa Blizanac je čovek s kojim sam onako najbliže i s kojim popijem kafu i van posla i van koncerata, tako da eto. Dobro, možemo dalje. Čekaj. Najluđi trač koji si čula o sebi, pa evo ovaj poslednji koji ne bih više da pominjem jer bi se smučio, ali to je nešto, evo, što ne može da te nije bilo zaobiđe. puno, ali eto, to je nešto što ne može da me zaobiđe. Koliko ti to smeta što se, da kažem, pisalo i pričalo o tome? Pa znaš kako, ja razumem da u ovom poslu stvarno ti tračevi postoje. Postoji u privatnom životu, mislim. Ja sam isto za sebe milion puta čula da sam bila negdje gde nikad nisam bila ili da sam bila s nekim ili da sam me neko upoznao. Mislim, to stvarno, ja uvek pomislim, rekao, dakle to ljudima, kako to krene? Mene zanima samo ko to počne. Kako dođe do toga? Nekom sinu ideja, kao što nekom sinula ideja i za ovo. Tako da, eto, mislim, naravno da mi zasmeta, ali šta da radim? Ne možeš protiv toga, samo gledaš da to hendluješ ili da ignorišeš ili da na neki način, mislim da je najbolji lek da se ti na taj način, na taj račun u stvari šališ i sprdaš i to je najbolje. Bila si na njegovoj proslavi i samim ti, da kažem, si demantovala sve te priče i glasine. Ja sam pevala na toj proslavi, ja nisam bila kao gost, tako da je to ovo istina, ja bih verovatno dočekivala gosta i bila bi domaćin, ne bih pevala i radila. To je isto logično, ali dobro. Znaš kako, ljudi su stvarno show, jer ja vidim, čitam tako, ne opterećam se komentarima, naravno da volim da pogledam i onda kad čujem te komentare, meni je to toliko smiješno kako ljudi naprave sami sliku. Hoćeš da podeliš sa nama neki komentar koji te baš nasmeo? Se sećaš nečeg što... Pa ne znam, bilo je tako, lep su par ili mislim tako neke nebuloze, ali u principu meni je smiješno što ljudi toliko poveruju to, bez ikakvih dokaza da oni to, oni su već napravili film, oni su već, to je kraj priče, tako da eto. Da li su te muvali pevači? Pa... i ne baš. Kako? Pa iskreno, evo, ne da možda mi se neko kao, ne kažem udvarao, ali tako možda je bilo nekih komentara, komplimenata. To stvarno dobijem. Ja stvarno kolege sve poštujem i nekako sam, ne znam zašto je to tako, ali bolje sa kolegama nego koleginicama. Mislim bolja. Imam nekako uvek bolju neku energiju i bolje neku komunikaciju. Tako da ja stvarno od kolega uvek osjetim neko poštovanje i tu budu komplimenti. Meni svako od kolega da komplimenti za izgled i za pevanje. Tako da ja to ne vidim kao neku udvaranje. Mislim, to nije udvaranje. Tako da nisam osjetila ništa konkretno. Nešto konkretno nije bilo? Ne. Dobro. Ne. Možda bi oni hteli, ali možda nisu još Nemaju petlje. Nemaju petlje. Šta zameraš Editi? Editu pozdravljam ovim putem i evo zameram je što se nismo videle koliko meseci. Pa negde evo sad je februar, pa negde od novembra. Pa da, ako ne, tako nešto. S njom se družiš, jel da? S njom da. Mislim, ne družimo se, ne viđamo se često jer svako ima svoje obaveze, ali stvarno kad se vidimo, onako se lepo ispričamo, to traje par sati, naše druženje i onda mi je imam dosta tako drugarica u životu s kojima ne stižem da se vidim često, ali eto kad se vidimo jedno u par meseci, nadoknadimo sve. Tako da Editu pozdravljam i mnogo je volim i eto, zovem na kafu. Kakva je Edita? Edita je onako jedna specifična osoba i ja nju zaista onako volim i draga mi je i nas dve smo totalno nebo i zemlje. Mislim, po karakteru i onda mi to često, po energiji smo totalno i onda mi to često i komentarišemo. Ona koliko puta kaže, kada sam ja, da ima malo tog smirenog, meni to treba. Ja kažem, da sam ja tako malo kod ti, onako energičnija. Tako da, eto, različite smo, ali se stvarno onako lepo slažemo. A sa njenom sestrom Indi, da li si se upoznala? Nju ne poznajem. Dobro. Dalje, što ja nešto uvek žurim do ovog. Polako. Emisija nam traje 40 minuta.
Ali imam ja za tebe ovdje još neka dodatna pitanja, nemoj da brineš. Koji trač o sebi bi voljela da je istinit? Evo, pitanje mi se sviđa, ali čekaj da razmislim. Imamo vremena. Da. Da je istinit. Joj, sad mi ništa ne koji trač. Šta je ono što se pričalo o tebi nije istina, ti bi voljela da je tačno? Joj, znaš da ajde da razmislim malo pa da ovo pitanje. Pa uglavnom su, ako su tračevi, uglavnom su bili neki neistiniti. Tako da, ajde morat ću da razmislim. Dobro. Iskreno sad ne mogu ničeg da se setim. Da li te neka koleginica ili kolega razočarao? Pa, znaš kako, jeste, ali to je bilo davno i onda ja nekako, ja sam inače po karakteru takva da mene u trenutku neko može da razočara, naljuti i u privatnom životu i ovako, eto, kad pričamo i o kolegama, ali ja nekako kako vreme prođe, ja popustim, ja se odljutim. Ne zaboravim, ja neće to uvek ostati negde u glavi i možda te neću više gledati očima kao što sam te ranije gledala, ali nekako ja nemam u sebi tu neku mržnju i tu neku negativnu emociju, sad da ja kažem da nekog ne podnosim, da mi je neko fuj, da s nekim ne mogu ni da popričam, ni da... Tako da, bilo je situacija, ne bih da kažem ko je to, ali nekako vremenom... Nismo ni očekivali, naravno, da nam kaže o kome je reč. Ne, zato što, znaš šta, nije to ništa bilo toliko bitno i toliko strašno da bi ja sad to nešto spominjala, ali bilo je situacija stvarno da me neko razočara i onda ja s tim ljudima, eto, ili ne komuniciram u smislu kad se sretnemo, ćao i to je to, nema ničeg više od toga. Ali ja stvarno nemam tu zlu krv, što znaš, da sad stvarno tu neku osobu, da mi neko spomene da kažem, užas, fuj, mislim. Tako da, eto. Dobro. Mislim, iskreno ti kažem, ja bih ti rekla da je nešto bilo. Da li bi radije snimila duet sa nekim koga ne gotiviš ili pevala na svadbi bivšeg? Pa pre bih snimila duet sa nekim koga ne gotivim. A šta? Pa i sad da me neki bivši pozove da mu pevam na ako nemam emocije, ako ta osoba stvarno, mislim, zato i bivši više me ne zanima, zaista, što da ne? Ne, mislim, evo sad kad razmislim, bih. I to bi uradila. Kao pazi, možda stigne poziv. Pa da, ali što da ne? Ako to nešto bilo davno, ako to nije bila ozbiljna neka veza, nešto što je mene nešto emotivno dotuklo ili me nešto poremetilo, zašto da ne? Koliko puta si bila povređena u ljubavi? Pa bila sam. Više puta. Više puta iskreno. Tako da, eto. Dobro, možemo dalje. Da li ti smetaju povezivanja sa Duškom? Eto, opet, ne može. Smetaju mi, da. Dobro, ajde, nećemo više te teme, pošto ti toga dosta, verovatno. Dosta mi iskreno ove godine nešto danas se ta tema vrti, ja stvarno ne znam zašto, ali evo. Da li si ikad koristila lažni profil da špijuniraš nekoga? Jesam. Evo, nismo očekivali. Jesam, ali to nije moj lažni profil, nego moja jedna drugarica, sad ne bih da kažem koja, ne smijem nju da cinkarim, ima jedan profil lažni. I mi tako spremene na vreme. I onda kad sedimo zajedno, kad sam imala tako neke situacije, i onda ja rekao, ajde uđi da vidimo, onda mi uđemo. Tako da sam gledala neke osobe koje su me zanimale. Ništa samo bili muškarci, gledala sam i neke žene. Aha, dobro. Tako da, eto, iskreno jesam. Ali proveravaš dečku telefon, ili si proveravala? Ne bih proveravala nikad. Jesam, to mi se desilo jednom u životu baš davno. I tad sam videla nešto što nisam trebala da vidim i rekla sam, mislim, bolje da ne gledam. Mislim, nije to ništa bilo strašno, ali dovoljno da te nešto uznemiri, da ti napravi neku sliku u glavi, da ti neke bubice da. Tako da iskreno ne volim to da radim i ne bih to radila i ne bih voljela da to radi neko meni. Mislim, ja ako ništa ne krijem, ali opet imaš u telefonu privatne stvari, imam komunikaciju s drugaricama, imamo grupu zajedničku u kojoj piše sve i svašta. Da kad bi on možda i to video, bilo bi šta vi o čemu vi pričate. Tako da, eto, zbog tih stvari nema potrebe. Kao što ni, mislim, ok, slike, galerija, može svako da uzme moj telefon, ali opet treba da ima svako svoju privatnost, jer ne mora svako sve da zna. Ajde. Da li si ikad imala tajnu vezu sa nekom osobom sa estrade? Nisam nikad bila ni sa kim sa estrade, tako da nije bilo ni tajno ni javno.
da, eto, ne. Nešto mene strada ne privlači, iskreno. Nisam ni imala situacije, ni nešto, što kažeš, malo pre smo rekli da li mi se neko udvarao. Konkretno, nikad niko, ali nešto mene je strada u tom smislu. Ja valjda tražim ono što je kontra od mog posla, tako da ne. Mir neki. Mir neki. I ovo je već... Pesma za koju smatraš da ti je promašaj. I ovo je dobro pitanje. Znaš kako? Ja za svaku svoju pesmu imam neku analizu dodatno. Tako da imamo vremena da slušamo slobodno. Moja prva pesma, Oprez, to je pesma koju je pisala Marina Tucaković i meni je taj tekst, ja nisam bila oduševljena tim tekstom, iskreno, ali ja sam imala toliko poštovanje, toliko, da kažem, jako i strahu poštovanje prema Marini, da ja nikad ne bih rekla to mi se ne dopada. To mi nije možda, moglo bi ovako i onako, da sam ja to prihvatila kako mi je rečeno, ja sam to tako otpevala i iskreno kad je prošlo neko vreme, kad sam ja to snimila, ja bi u tom tekstu svašta nešto promenila. To mi je, na primer. A ove sve ostale pesme, sve su nekako bile onako za sebe, imaju svoj neki pečat, tako da sve su mi na nekog podjednako drage, ali moram da kažem da su mi najdraže pesme, ove koje sad dolaze. Jedva čekamo da čujemo. To su pesme koje sam ja pisala, to su pesme gde sam ja radila tekstove. Tako da iskreno, nekako što sam sad starije, što sam zrelija, kako vreme prolazi, imam bolji odabir i pesama, bolji odabir i tekstova. Trebalo je neko vreme da ja sazrim i da vidim šta je dobro, šta ne. Imala sam neke brzoplete ranije odluke i kad su pesme u pitanju, da možda dovoljno ne razmislim i o tekstu, da se meni to na prvu svidi u studiju. Ti kad odeš u studiju, tamo ti je sve wow. Onda slušaš demo snimke, onda te to povuče, ponese i onda nekako brzo se odlučiš i posle možda shvatiš da je trebalo možda ovo ovako, onako, ali šta da radiš? Mislim, sve je to iskustvo, svaka pesma nađe neki svoj put, ima ljudi koji, eto, na primjer, pesma Oprez je stvarno kad se pojavila dobro prošla, imala je taj neki bit, nešto onako drugačije i dosta nekih ljudi je meni komentiralo, wow, super je, ali ja lično sam imala neke zamerke. Tako da... Koliko je teško naći dobar hit? Znaš kako, kad kažeš hit, to ti niko ne garantuje, to ne postoji kad je u pripremi. Mislim, pazi, neki kompozitori ili ti sam možeš da osjetiš da je to prava stvar, ali garancija ne postoji. Onda je zbog toga teško, jer da postoji, ja bih evo do sad verovatno imala 20 hitova. Ali, znaš kako, ja sad idem po nekom svom osjećaju, biram ono što se meni lično sviđa, ali treba slušati i druge. Ja isto pustim svojoj okolini pesmu i volim da čujem, jer ja koliko puta, na primjer, izađe nečiji album. Ja se uhvatim za pesme koje, na primjer, su najmanji hitovi. Na primjer, ja volim sve pesme Teje Terijević koje su balade. Ja su neke prošle super, ali neke nisu toliko zapažene kao lupam Hajde ili Habibi ili šta god, neke pesme koje su... Ja tako procenim da ja, kad slušam pesmu svojih kolega, meni se svidi nešto totalno što se većini nije svidelo. Tako da ja ne sam samo sebe da slušam, moram da slušam i okolinu, jer kad bih ja birala pesme... Slušaš okolinu kada ti daju savjeti ili ipak radiš po svom? Slušam i znaš kako, skoro sam napravila jednu grešku. Bila sam kod jednog kompozitora, otpevala demo snimak za jednu pesmu i meni se to kao svidelo, ali nisam bila sigurna. I on kaže, ajde razmisli ti par dana, jer još jedna koleginica hoće da čuje tu pesmu i javi mi. Ja sam tu pesmu slušala 2 dana i pustila sam samo jednoj drugarici koja je rekla, pa dobra je pesma, ali nije mi to za tebe, nije mi to. I ja kažem njemu neću. Prođe par dana, ja sedim sa svojim šminkerom Bojanom Vukadinovim i drugom i pustim, jer kada ti pustim samo da čuješ ti ovaj demo? Da čuješ koju sam pesmu odbila. Kaže on, ovo je hit, jesi ti normalna? Ja kao čuti, rekao ništa, dođem kući, pustim mami, mama kaže, verujem mi, ako treba ja ću ovo da ti platim, kaže ovo je top. I ja u stvari shvatim da sam se ja baš onako prevarila i ja zovem tog kompozitora i kažem, rekao čoveče, rekao šta je s onom pesmom? Kaže, otišla je već. Ja rekao, ništa. Tako da, to je ta moja brzopletost. Je li ta pesma tek treba da izađe? Izašla je ta pesma, te jedna koleginica. To je na Breskvicinom albumu je ta pesma, jedna da. Tako da mi, eto, mislim, super, ona to otpevala i super i njoj leglo, ali mi je žao što to je u mom izvođenju drugačije zvučalo i eto, tu sam, na primjer, bila onako brzopleta, trebalo je možda malo da se više raspitam i da pustim još nekim ljudima. Mnoge tvoje kolege kažu da bi dali čitavo bogatstvo za dobar hit. Da li si ti slažeš sa tim ili... Pa znaš kako, ti kad dobiješ hit i kad imaš hit, ti možeš lako da te pare, mislim, da ih vratiš. Tako da stvarno treba uložiti, ali opet
Znaš kako, da ti neko garantuje 100%, naravno da bih i ja dala. Sad, koliko bi to bogatstvo bilo, sad zavisi koliko ima. A kako si ti počela da pišeš pesme? Počela sam spontano u koroni. Za pesmu Krila slomljena, to je prva pesma koju sam napisala. Tad je bila korona i onda šta, trebalo je da snimim neku pesmu, pravila sam 3 godine pauzu, imala sam tu melodiju i bilo mi onako frka, iskreno nisam ni radilo, nisam bila nešto ni u finansijskoj finansijskim mogućnostima i kao ajde šta ću, kako ću i onda kao ajde da vidim od nekih malo mlađih i nekih tekstopisaca koji nisu toliko poznati, da čujem neke tekstove, to je da vidim, da mi napišu. Međutim, meni se ništa nije svidelo. Ja sam onda rekla, dajte probam ja da napišem. Kamo, sad ću ja da napišem. I onda je meni samo bukvalno u jednom danu sinula inspiracija. Ja sam to napisala za nekih pola sata i onda sam bojažljivo otišla u studiju da pustim producentu i on kao, jer ako napisala sam tekst. Kaže, šta si Gardija napisala? Ja rekao, pa ja ću da pročitam, ali nema rekao da se smeješ. I nema nikom da daš, samo ti. I ja sam njemu to, i on je stvarno kaže, pa ovo je dobro. Rekao, stvarno me zezaš? Ne, kaže, super je. I tako sam ja to snimila. Onda su stvarno bili komentari pozitivni i onda sam rekla sebi, zašto se ne bih potrudila? Samo je trebao taj trenutak da ja potvrdim sebi da ja to mogu i da ljudi to potvrde. Tako da, evo, sad sam napisala jednu baladu, jednu bržu i hoću da nastavim da pišem, ali nekad mi neka melodija ne legne. Imam jednu baladu melodiju jednu koju je 2-3 godine stoji sa strane i još mi niko tekst nije napisao. A si tražila neka koleginica možda da joj napišeš tekst? Nije. Ja sam tražila jednom Editi. Eto, za Editi sam jednom tražila i onda nešto je bilo hoću, neću, pa je nešto nije na kraju uspela. Tako da, eto, ja sam na primjer njoj tražila, ali meni nije još uvek niko. Ali tako da, ako neko ima neku dobru melodiju, mogu da probam. Ja kažem mogu da probam, nikome ne garantujem, ali mogu da, kao što sebi probam i evo napisala sam sad. Imamo, evo, pošto smo stigli do kraja, zapravo pre kraja ću ti, imamo jedan segment, duet ili date. Nisam znala da si u vezi, ali ti sad pravi kao da nisi u vezi, može? Nući ili vojaž? Znači, biraš kome daješ duet, a s kim bi duet snimila, a s kim bi otišla na date? Pa meni je vojaž mnogo drag. Mi se nismo lično upoznali, ali smo se par puta čuli i učinio je baš nešto lepo. Onako za mene, ćerkica od mog brata je slavila rođendan i eto, on je poslao, pošto na njega mnogo voli, poslao je jedan video i stvarno onako, čuli smo se par puta i mnogo mi je drag. Tako da, voljela bih s njim da odem i na kafu, da se upoznamo, ispričamo, a i da snimimo duet. Tako da bih možda vojaža izabrala za jedno i za drugo. Dobro. Peđa Jovanović ili Sloba Radanović? Duet ili... Pa s Peđom imamo evo s Peđom mogu da odem na kaficu, da kažemo na dejt. Dobro. A sa Slobom da snimim duet. Eto, Sloba je isto jedan od fenomenalnih pevača, tako da je. Relja ili Rasta? Relja... Pa možda bih Relju izabrala za duet. Više, da. A s Rastom bih otišla možda isto na kafu, Rasta mi je nekako možda gotivniji. Zabavniji mi je za priču, iskreno da. Relja mi je baš onako miran i Rasta je zabavniji, da. Dobro. Aca Lukas ili Saša Matić? Saša Matića mnogo volim i cenim. Tako da sa Sašom bih snimila i duet i otišla bih na kafu. Saša je preduhovita osoba i ovako čovek kojeg dugo znam, ne srećamo se često, ali kad god se sretnemo onako ispričamo se i on mi baš daje onako dobre savete vezano i za pevanje i baš ga cenim. Ali i Acu Lukasa isto cenim kao pevača, tako da možda bih otišla sa obojicom na kafu, da se svi lepo ispričamo i znam da su obojice duhoviti i znaju puno viceva i može njih puno toga da se nauči. Što se kaže i životnih tema i poslovnih. Dobro. I sada imam segment ili, biramo fudbalera ili košarkaša. Dobro. Jokić ili Vlahović? Sad ti da li ti je bolji frajer, sportista, kako god ih ti rangiraj. Pa dobro, ja iskreno košarkaša nešto ne volim previsoke muškarce. To je, na primjer, neverovatno jer sam ja visoka. I nikad mi se nisu sviđali muškarci koji imaju preko 1,90 m nešto, tako ti dvometraši. A jesi imala nekad nižeg nekog momka?
Pa nisam nižeg od sebe, ali momka koji je tako malo više od mene, ali ja sam svakako naštiklarma od većine, ali nikad nisam imala nekog ko je tako previsok, koji ima preko 1,90 m ili nešto. Jednostavno, tako se zalepe, tako se desi. Ali imam drugarice koje su niže, uvek nađu tako neke metre, kako se to rekao, uvek namesti tako, ali meni to ne smeta i ja iskreno ne volim tu neku previsoku građu. Tako da bih možda, eto, Vlahovića po izgledu fizičkom, ali Jokić je Jokić, tako da... Nedović ili Radonjić? Po bojicu ih poznajem i poznajem njihove devojke, tako da ih pozdravljam ovim putem. Pa mi, ne znam, obojica lepo izgledaju. Ne bih mogla da se odlučim. Mislim, stvarno lepo izgledaju obojice i stvarno su super momci, super sportisti, tako da veliki pozdrav za njih. Avramović ili Mitrović? Avramovića ne znam. Aleksa. On je meni tako gotivan, on je tako pozitivan lik da, eto, njega ću da izaberem, on je baš super, on je super. I Bogdanović ili Tadić? Pa Bogdanović, onako, on je visoki i možda tako... I Tadić je lepo izgleda, mislim, obojica su, mislim, znaš ti, kad sportista upoređuješ, stvarno su svi oni lepo građeni, tako da, ne znam. Dobro, završili smo, preživjela si. Nadam se da ti je bilo prijatno. Bilo mi je super, nego kažem ti, ova neka pitanja, znaš, kao u našem trenutku ne mogu se setim, stvarno kao tračeva. Dobro, odgovorit ćeš mi sledeći put na ovo pitanje. Hvala ti puno što si izdvojila vreme da se družiš sa mnom. Želim ti puno uspeha sa novim pesmama i spotovima. Hvala. Tako da nadam se da ćemo imati opet prilike da pričamo o nekim novim temama. Hoćemo, nadam se, eto, uskoro čim pesme izađu. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Ostanite uz program Hype televizije. Pratite nas na našim društvenim mrežama, YouTube kanalu i naravno čitajte naš portal hypetv.rs. Gledali ste emisiju Karte na 100.